Prvenstvo Evrope za juniore i mlađe senjore nastupala sam u jednosedu i dvosedu na 500 metara. Jako sam tužna što mi je u jednosedu na 500 metara izmakla medalja za par stotinki, ali naravno pronašla sam neku motivaciju da u dvosedu ostvarim bolji rezultat i doveslam do zlatne medalje i nadam se da ću i u buduće ostvarivati ovakve rezultate. Prezadovoljan sam učnikom na Evropskom prvenstvu za mlađe senjore. Prvi put sam osvojio zlatnu medalju na prvenstvu Evrope. To me čini veoma srećnim i uz to u disciplini jednosedu na 1000 metara oborio sam i evropski rekord za 2 sekunde. Danas sam nastupio i u jednosedu na 500 metara gde sam osvojio srebrno odličje. Pobedio me samo bivši svetski rekorder u toj disciplini, tako da sam veoma srećan što sam osvojio dve medalje u ovakvoj jakoj konkurenciji.